Ніколи нас тиждень. Це є займається, так? Це твоя зіна, сада, сіюш. Двоє, троє, сада, сьогодні малої. І дігрели виски. Да, помня зіна. Зіна, і це біло сараю. От за мерку зіна. Ага. Добіла, так буває. Візи. Добре. Хіба мерку, як ти тога. Може, не мерку. О, це був вітерна земля. Ігравала, між сіжена. О, це був вітерна земля. Петрова родин, у руці мій, царшаруй до піна,
Ai, eu vim, eu saquei no dia.
za inak ima. Neću, neću, neću više svoje tuge kriti. Malo pauze, pa ćemo onda i opet. I opet. Ja zizu se vam nešto pil, pa ćemo i opet imam i vremen. Zizu ne pili ništa više. Vidim ja da ti možeš, a evo imaš... Ja prevarim ti. Aha. Ja ću vam pomoći. Ali je moram li. Ja znam da moram. Mlađa je, je moram. Ne, nema tu. Karta, ti
jedan, dva, opća sam. Deca ruša obećala meni, deca ruša obećala meni, da je ljubim dok se ne oženi, da je ljubim dok se ne oženi. Pa će bolje ići da je... Ajde, pročite. Hajde ono drugu, neka ono... Neka... Nije baterija, da je... Pa ne mogu nas ju. E, dobro, onda smo da nekako u jednom jedu. Malenim sokakom ne prolazim više, od kako nas draga drugi zavadiše. Ome bolom srcu mira da bi steko, ja odlazim draga od tebe daleko. Trenutak samo, vreme kad se vrati, dok će nam davnim srce uzdrtati. Zašto jedno drugo, praštat neumjesno, da li ćemo dušo, to se ne uzdrsno. Okay.
Pam, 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 nema slaze, voda od slazike. Testo pusti u strašljivoj luci, a ti s mama na krivim nogama. Aha, aha, Tako, računao. Da se vedam ti.
ti si mi bogatstvo najveće, oj, dok mi zvore. Nije se on vam nikako. Evo nešto drugo smiješno, kako? Ostavit ću tebe, moj premili cvijete, ja sam uvi tebe, kad sam bio dijete. Ostavit ću tebe, moj premili cvijete, ja sam uvi tebe, kad sam bio dijete. Ko pogazi
Я бы её видела.
Thank you.
Kako tamo, zaždio sam 10. Koje ugodio, ne bil ti znao? Pa ja sam tam bio... 70. u Ljušuga. Ja sam bio u... Pa da. U Kalstrugama. Jer ja sam bio pa od njega, kad je on... Da. Te pa da, eto. Bio s tim ovom deviju, bio sjenj mašina, ovaj za malo maruža i pa da. A metašu sjenj, je u glavni jaran. Ako dognite. Je. On bio kod nas, ali presisam ti riječ, bio usuban. I on je car došao u Kastruhama. Posle tanci, to znao napred, kako, on je znao razviti od... Ja sam mu sad najavio pre kojeg se te podata, a stiče put u koša, ja ću me te izgovoriti. Kao tamo, ne mam, da me čeka, da me čeka, ne da. Ne mam, da me
dušeka, kraj dušeka neka. Ja sam moj pas, ja sam nego čin. Treba sama, ona zvuk sedmom došlo, ja da mi je ono našo rođe. Gde je moj pas da mi ozak? Pa čuj, gde? Gde mi mogu zovit me? On ne boj. Oću, sad ima raz. Došao bom. Ne, ne, ako, oću da sam ja tu etanje. Yeah.
Pa daj rakije, brate. Ne pijemo, kako rakije, ovo je bajem pore i ide. Nema, konjak, nema bez konjaka pješme. Boga mi nema, to ja. Pa daj, ako ima, daj ja da napravim. Ja nisam alkoholčar, ali ja to trošim. Rad toga, kak, ja ne pola pijelo dok da nije bilo ne rakije. Ja sad mogu red, ako treba. Pa te, evo, nema ja, sekse. Nema. Mam još 2 minute. Da. Ljubav tajna svakoga umara, mene ima dragog razgovaraj. Mene ima dragog razgovaraj. Jesil, Belmin, Belmin, jesil. Jesil. Ovo je svada čivna. Ovo je samo snaha, ovo je sin. Jedin Dizdarević, jel, čivin. Ovo je jedinov sin, Belmin. Da. E, Belmin. Ono je tamo baba čivimo, jel tako? Jeste, tako, Belmin. Tako, kriko, tako. Ajde tamo da nije sin. Ovo je ova moja gospođa. Mirela. Normalno, ovdje najmlađe sina, sina. Je li bio rođen? Jo, da li ćete na kasetu, neći gledati kasete. Kako je išao u tijelu, nijedno, nijedno. Jedna sve djete. Kaži gdje je Dudu. Ovo je djete, jel' vi sad Dizdarevića, čivnog najmlađeg sina. Jelma Dizdarević, glavom i bradom. I brkovima. Nema više, ja blista. Jel mi ti? Jelma, jel mi ti? Gdje si, Jelma? Ajde, man, ajde. Idemo dalje. A tu, blet. Gdje malo potrebu? Evo nas u kući Čime Dizdarević, zajmove supruge. Sad je ujutru 7:46, 15 do 8. Subota, nedjelja danas, ne radi se ništa. Evo Čima vam dole. Umzla krave, sidi vrenku. Sidi vrenku. Krava puna stala. Da, zajim je došao izvana.
Evo nas u... u regalu. Eto, to je to. Napali. Evo nas u, u drugoj sobi spavača. Dječja soba. Evo nas ovdje. A? Ovdje sam zapravo, ali imam ti na kuću. U podrumu, nekadašnja garaža. Ovdje je nekad bila garaža za auto, a sad su sobe. Evo, sobe vidite. Ima ovdje za ovo kuhanje kruha. Veš mašina, struni i šparet. Čijeć, salata. A, vidite. Ovo ti je ljetnja kuhinja. Ovo ti se na ljeto kuha. Pošto sad ne mora, sad je zima. Sad je zima. Hladno. Evo, tu se ima. Veš mašina tu ovdje. Evo, to je to, idem dalje. Evo nas pred kućom Izeta Dizarevića, zvanog Kevića. Idemo malo koga uvodu u kući, vidi šta ovdje ima. Ovdje je kafić. Ovo je kućni kafić, ja vidite ovdje ima pić. Sve da. Idemo dalje. Evo, sve fino tu. Ovo je spavača, ne vidite. Spavača. Gornji dovrši, to nećemo gornji ići. Ovdje je kupatlo. Kupatlo, evo. Moram li se volamo? Ovo nisim puno pričati, ovaj mali spava. Ovaj gazda spava, vidite. Gdje je gazda? Vidimo koja je gazda. Gazda spava, ja vidite, vidite tu. Meni je to lijepo probudio. Ništa. Hm? Šta sam? Šta je bilo? Šta mu šta si bilo? Nimo se. Dobar, vidite, previše ovo. Evo nas na brdu Bunića. Ovo je tjeno. Dole je Salhova, Mihna. Ovo je ovamo, ne znam što je. Čivna kuća, zajmova. Evo je, tako fino. Ovo vam praksis. Dole kuća Ređanova,
Evo, Ređanova stara kuća. Ovo mu je nova. Prokres. Ovo je gore Prokres. Ovo je Zuhrina. Kuća stara. Novi nima. Ovo vam zove Mužna. Mužna kuća. A ono je tamo Harkina. Harki Poljako. Ovo su vam Mahić. Krkulja. Pa u nje je u šećer napoj, gledaj više godina. Jel u nje je Isada to šećer i tu? A ja sam Bogom došla veselja, mlada. Ja sam prvo da Izatar odla. Boga, da, da. Ja sam Bogom. Maja Izatar odla. Izali. Ima slejmena odla. U Šidića unuka. Kod će pa pomira. Pa će hoditi na sred. Evo, odla bar kjetuga. Aha. Onaj cure maloj. Ma nemoj, nemoj ono je da dosi, nemoj. Evo nas Nurija u Soberađanovoj kuhini, ređu smo probudili, došlo je treće smjene. Hej, gledaj. Smo ga budu da ustane, pa ovo malo i trimovan. Ma ješ. Ješko, kako ne. Da, da, ma da. Pa dva put sedmično je više. Pa da, pa da. Ovo nas pretrzimo sad do te pensije. Kad sve to godina radio je ovo do kraja, nema šta čekali. A gotovo ona je dočekana, samo se bude živ. Mo bit će. Ona je tu. On bi sinoć sjedio kod će salo da smo mi štjele dodali. Kako je, valjalo? Valja, valja. Valja, onko. Evo nas u kući Sulejmana Dizdarevića. Ljude. Tako? Jest. Zvani Ljuda. I... A to se stari pajdaš. Kažu mu da ga ja mnogo pozdravljam i da ga volio vidjeti, ali toga nema ništa i gleda. No kako nema? Da se neće on vidjeti, jer on ne dolazi kući. I tako, da sam ostavio, da sam nešto penzi i takve stvari. Da, da. Da ga pozdravljam i njegovu familiju koju ima i svi u tom komšija i to. Ne znam više šta mu rekao. Volio ga vidjeti. Volio ga vidjeti, to sam rekao. Zvrća, mine, nana, ovako mi zanje. Esko, ovdje je što? A ovo je njegov sin, najmlađi, jedini, Šemsudin, Sutko. Sutko, šta ti njemu poručio, pošto ga ne znaš, a? Pozdravljam, ne, šta si drugo? Ne znam, nisam bio kolega. Ej, ne znam ni slikama kakav je. Maja Šem, bila tako švjetna stilica. Ja mislim 69. da dogodim pastu, platim kući iz Njemačke i da on... Da, kako ovo je Alije, je Ljudna, supruga. Ja znam, kad je galamio nama za slike, pozdravljam ga da bude živ i zdrav i da nam dođe. U našu, da se vidimo. U našu Bosnu. U Bosnu, ovako kako je. A šta mi tako? Se ovi Alije mu blizak nekako je. Jesu, ali nisu. Ovi Alini dolaze kući iz Australije, već Zudija bio dva put pa Bešku. Ja. Nić jedan da se mi ne vratio. Oh. A pokraj asfalta sam sada rekao da sam njeđe u zabačenu mjestu. Kreće moje ide, nema sa asfalta 10 metara do kuća. Nić jedan da se ne vratio. Ja ne znam ovdje koji ide, nije. Ma nije. Kako ja, nije? Ja ovdje prošao. Bešku je prošao i u Herunjima, da su ono išli. Ja. A ja baš ne trčem. Kaže, Muri, da sam završio u Sloveniji, on je... Tam bili smo zajedno malo. Jesi, jesi. I da sam karijeru završio da više.
da sam u penziji, da ne radim. I zajim isto tako. Da se zajim obilazi kum ljuda svaki dan. Da smo ovaj zajedno malo ovog kutiće i... Mladost prošla u te slove. Prošla i gotovo. Starost prošla i nema tu šta, kakvi život, ništa. Ništa. Sinoće da li se kako se... Aha, na što ona dođe? Ne, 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 udar? Da. To neko u sinoć rekao. Ja, rekao, ne, ti. Ne, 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 slika, slika, sinu, slika. Samo, samo slika. Hvala, dobro, a nikada... Kako nije mislim? Vićeš da kad dođeš kod Cime u sjelo, pa stavimo kasetu kao svine. Ne slika još. Gdje je ta mlada? Ona se tamo sakriva, ha? Samo došlo bez sjela. Evo imam unče, imam snahu tu ko sebe, imam jednog sina, dvi čerudane. I tako. Tri čeri udane. Čeri imaju po dvoje djeti. Po ti složenici, po ti imam. Pa da, pa da. Pa da, pa da. Pa da, pa da. Pa da, pa da. Pa Ti je se rakija. Kafa se pije. Ti tražiš svoj moment uzme kameru. Ujedno. Ajde se gleda za 1000 dolara. Za 1000 dolara kupimo ono što nama prenosi na televiziji, ono što smo imali. Ovo tu ima ono. Tu ona ima. Da, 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 da. Ija je tamo da ima šta. Hoćeš ti baš da ona tvoja projekta, ona je blizu. Mamino, kako se mama zjerio od svoga deta? Ili da sam bio kuće, ja snimu, pa snima i po vani, u kokuće i uzim on sad. Ovo zove ne govorite. Ovo je ona da čas pomeri sada. Laže. Malo kasnije dođe, ali... Lili, amo, snima vam bebu. Snima vam bebu, znam da ona hodna, on malo... Oh. Dođi, se mirati. To jo, ti te voj. Čuti, baba. Dobra sna. Mirala ukaš. Ne, ovo neću reći. Dva dudu, hajde. Ajme, niče nemoj.
Gdje ješ jelice? Tako, koči to. Ali, ona, počne tuć. Šta su onda? To, sine, pa treba oči to, bre, tvoj na drugu. Šta su onda, pozmi tuć, ovako, ovako. Ajla. Pogledaj ovako. Nek ti čača vidja kako te tuče ovako. Ona će polako. Ona te feređija lije kafom, brate, nemoj. Ede, ispija sa dišom. Umakaj. Ne, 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 o, iza te braću, Milo. Isto, koliko si pukao ne gledati? Niče. Nisam si mi kao. A bilo mi je došlo da pobjegu, a me. Koliko na te najdenjaki. Ovo će reći, ja ne znam dolo živi, to bi ja sada nekog smutirao da. Ne, ne, hamar mi je. Ali ima ti što da perije po sve svoje. I nije dođe redatske što sam uzela. A, Bože. I bilo pola dijelo na viška. Pitaj Đuru. Ne, bi ti zapravo sada dole svake kunje imaš onaj šambu. Tako da vam. A ko ga vam i to? Ova? Nije zadi, ne mora. Ova je to uzmano rodno. Pa da će da kako je rekao i kako je kako slika i kada je namontirana da kao... Tako, tako, aha, tako. Ova je samo to donoć nije namontirao, ostalo da se. Dragi Bož, to neki ne zna. Ti se sveti vaš. Moram lik. Kad dođem kući da ne moram. Kako onaj svekar u Timin, je li ona vi žena mlada? Do. On je dobar. Kako sam da ko da će bogato? Jel, da li ona je kusimo? A. Bož. On je bila za Šerom i usnim tašim. A, pa je su rao. Pa daj, Jusina. Ti nju znaš onda? Za Šerom go Jusina. Ti treba, ti treba otići, brat Kunje. Da. Prijetna, ja išla na... A šta mi treba, baš je bila dva za Šerom, zatim od brata je vam za... Ti treba snaj na konjak. Ja sam... Bona se ovo skućio. Baš. Ja sam išla vinom gor, kad je ona bila... Selma. Ja se danas one krave pojela, jel? One junce iz kojom utjela. Iz pojela. Ona krave. Davala i vode. Bilo tako. Jesi. Znaš, ti iza te, ja sam išla... Čekaj, Alma, Selma. Iza ta. Ja sam išla prela gor. Jes, da, vidiš ne, ba, ne, ja vam gledu stransko niti. Neće ovo, ne, ne. Malo to. Sam malo, da se ovdje. Baš ovdje, pa na... Gde ne, Selma? Gde u tije sve spremljen za... Ja, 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 i treba je da jes. Još da nam je Kević ovdje. Vidi, i ova zna ko da bi. Pa bom, do. Jesi bila tamo na onom to še? Jesam ja vidio. Kako se gija i pjeva. Nije oko grada, nije oko grada. Hajte, Boga, se ubila malo brže, rekao, evo, rekao, Srgija, išla je bila, ne gledam, malo za školom. Rako jedno već rođerak počeo što gdje se jebi, ali fer ja jebota, hamaš ne brače. Ja jedno došao pa snima, pa nas je, haj, ona ga tamo snimio, sve snim Dimić na prdje. Čovjek se je ismio. Ma sve ono što radiš ti, sine? Čekaj. Ne ide bom. Hoće da se vidi. Pa daj, daj. Evo na to se ne stiska. Ne da uđe, šta je sve? Majo. Džek. Teško, ti nas sine uspoka. Pa sine, brate, dragi, smajl! Smij se. Ajde, va, ajde, da mi pravi. Tamo gdje vida i... I suku i... Daj, ne, ovdje pravo. Evo, ja sad ću vam sad da neku da vam sve tebe vodne. Jel, gdje je vam, mlada? Oni te vraš tam pod viđa i ne znaju. Ajla! Da nas mora upriječat tam. Dajte, dobro. Ti izvrđeš na viziju. Ti tamo priječe, mamma, dje. Tako, tako, premanj mam. O, moja vrišta u vrišti. Iza je plav, palio Kevića, bome. Imao prezent malo, ja ću to. Dva lače. 450 pjesama tam, u sradnju sa Srpcem Mislićem. Izjeva je rekao. Iza je rekao, boga mi. Jes, to kao boga, to radiješ dakle. Imam gore dva da ti još baš. Ide po labu. Ima na njima na njima. Kaže, ali imam černu draganu bijelu. Ne gasi. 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 Ne gasi.
Sutra će ja prije. Sutra će jutro prvo uroku. Hajde, ti vidim šalje se nekoga da više, ali kuh nije, ja čekam 8 dana. Ne, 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 pa ima bormašina ova naša u njoj. Ajla! Ajla! Da, tako je. Da, tako je. To su neke glupani jebom. Ajla, sa jomči neki. Ajla, vidi ovdje. Neće ovaj da reći. Ajla! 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 To pre nije, to mi je šef rubne. Trašća figa. Ajla, da mi štete te kuhnje i to. Ajla! Ajla! Ima malo unutra, ono kad je... Ja sam mala! Ajde, malo nešto. Ajde, graj, hajde! Hajde, hajde! Tako, tako, hajde. Ajla! Ajla, ajla! Ajla, hajde, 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 hajde. Thank you.
Momka, jel da otamo isto? Sa Lukom više, čuješ kako ja to znam, umijem ja to, evo, kruzu sam napravila, vidite kako je dobro. Samo reci, ako ja voli, ko voli kruzu, javite mi. Ili gdje prekli sada? Molim vas, evo sad ćemo na krat, pa da vidite u cijelom izdanju. Vidite, znam pravi ti su reali iza. Šta su radi? Dvaja kašuta. Ovo je dobro. Jel radi? Aha. Ma bijeli djec, ljudno. Sad biti na televizoru. Mama priča da teško nisem, ili je ne? Jesmo. A, Božu, dragi. Baš nekako, meni baš da. Pričaj malo, da čuju oni tamo. Sitno. Glavno, strici znaju kuda će, braco, ne moram misliti. A zašto? A što što vam se išli? Rekao, saš ti vid, ja išao iz prednji, bio nastavno, ja, okoj maj, smataš brzo, ono, po 95. Kaže, ali šta je, nije čekao, bo volio ću vidjeti volki znak, što je, skratanje obavezno, ono, ima šanse proći. Ja na televizor kada ovo, pode, bravo, a ode, a ja okolo za njima. Uli gore onda i čovjek je tamo blicom ljud dozao, išao u jednu pu jednosmjernu. Vraćao ga nazad, on se nama tu okreni nazad, mi okolo, treba vremena sad. Ne, rekao, za njim, goni, kad vidim ja gore uze stranu jednu, rekao, jes, ovo nema više ko. Ako ne bude, ja moram vrat nazad tražni, za luto. Ja Petrinje grada, velika ima ulica, jedna ovako i ovako i gotovo. I on za luto, a bolam. A majko! Vi će strina, a zna za im. On je toliko rekao. Ja sam ne znam jedan. A ko je išao, kako da išu? Kako da išu njim luto? Strine sam, strine sam. Ne daj Bože, pusti njim veći grad. A majko draga, veli za tri zajma. Eee, majko. Znao, boli ste. Ja se kažem, brate, ali želimo još jedan dan. Niste više to znači. Ali je rekao, baš ti gore, onda daj. Aj, bre. 5 minuta.
Jana, pa gud me da me ogledala, nema. Još majka, pa stoj, pa čekaj. Mali pa si stoj. A ne, pa ne, sa mnom više. Kako tebi ime? A nikada. Kad mi se vratila, vidi mene, zna se oni vrati. Ha, opet polako. Jo, pute koji mi onda čekaju. Mili kolega, još i ja pratim znako. Ništa, vadni bome rekao. Da mora gleda preznako. Ja, ja vidim da mi tu dalje smilo, nema zajedni i sa im. Oni su napred, oni upravljaju. Bravo, ravno je. I je to ravno oni. Bravo je, lapo. I ona se policija ustavila tu nama viđana kazna. Ali mi svije bez tenja imam ja Marku. Yes! Krenuo dol bez para! Kušić! Ima ja imam Marku. A majko mi ova živa je za ti naši... Hajla! Još da ste mogli trpet sve strica, onda bilo... Si, si, si! Ja sam zvala. Nema para. Pa veli! Ajde, rekli Jusuf. Dobro, što ti je kuš? Kako ti je frajer ovdje? Daj da ovo papu im daj da ne, ne, papu. Kaže, mama, pa kako će ona sad napraviti? Inače, kad se vozi... Na dvije, vaj pa da i ne osjeća se dobro vozi. Ja sam ti požada, to sve ima. Ne, ona uvijek šuti, nema sluša. Mi pustimo muziku, ono kad idemo dol. Ona tiho mi je ono, što je bolno. Ja bi se to sad, da. Ne bižaš, ono im sam ne sluša. Evo je da nečaj, kuham sobu. Sve, kako je tvoj mali? Ne, sve, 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 Samo što je. Samo što je.
Teddy, come on. Znači, gdje je mat bila kod njega? A gdje si prošla? Kad sam ja
ja stvarno odlazim na letku. Ona je došla prije nove godine. To je prvi put više, jel? I dajde ovu sliku pa ćeš opet mene. Da, je, da, tako, tako. Ali ćeš izlizati. Tjedelista, ti šta ti? Koju? Moraš udobiti od Tijinu. Tijinu sliku. Tijinu, Tijinu. Iza to je kad je bio vojčak. A Iza kad je bio vojčak? Iza kad je tu Delmarovića. Ma nemoj. Delmarovića. Gledaj, sad ćeš ti. Vidja, Izara. Delma. Gledajte. Ja najrodla. Sad ti snimi, ja pušim. U Titnog borca. Titi borec jesmi. Propušio mu i gospodin. Evo, idite malo iza. Da zajedno zapravo. Lepši iza, da. A, ne. Pa da. Ali da upali ovako društvo, možda bi pušio. Da, da. Jezu kad je podao, on pozorio. Ti gledaj, znaš ti? Nikako naprijed nije znao. Sjećaš ga se gore? Jednom smo ga upali. Tu moći dobro ovako izbliža, da on sebe vidi. Da, da. Ovo je... A pa vidi se to. Nije muž, brato da se vidi. Skolki jer se ne vidi. Damirovi mali. A ovo je Iza. Nije da nema više. A bio ona, nije ti upozor njegov ženč. Ovo je mali Iza bio mi ovako. Tešno se nam je sam. Jer je mali mi je šio. Meni je mala. Kaj je za ti mislio? A jesam jer je bio ta. Meni je tvoj isti tako ostao u sjećanju. Mislim, tako mi je bio onaj. Tako mi je što. Da, to da je on sad moja neka familija, on moja krv. Da, ja. Ne, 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 sad ćemo mi kući, majka, pa da, treba namirivati, možda i konak. Od hoću! Ja mislim da se bliže, evo nas poziv. Pa svi mi braći se glavi. Pa evo nas došli da vidimo izdat, ona kare nije tebe nikad zavidla. Hajde provozaj se onda, ona odu četvrtak nazad u čkavu. Jes! Aha. Pa hoće! Hoće, pa da naveče. Evo, sad Selma zna gdje šta. A ideš pa. A pa ne može ono što ti zašto u nje tutaj bila, radi kuć, radi djeca, tako je. Ja jesam Ina došao, evo, Zlatko, evo, ne ste fike, onda se sjedi. Ja sad ima sunuška, evo ćeš sam. Jes je to. Jel ova, jel mama položila? Ti stojiš i onda čitav što će se vidjeti. Aha, evo, evo, sam malo. Evo, makas pa sjedeš. Halo. Moja ove, gdje ti? Oj, je boš sam. Ne, moj, ja ću naći, Bogu. Dobro, dobro. Ne, hajde vamo, niđe u nas. Nema problema, da si li dan ovdje. Jes. Aha. Nije ni bitno koliko, ovaj ja ću biti ovdje čitav dan. Možeš koje god obolje biš. Može, može. Može, nema problema. Ok, sad, važi. Ajde, prijatno. Mama. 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 Molim. Mama, spitam. Aha, možda. Šta veli, jevo ca si. Aj, veli bom. Pričao mi je Mirsa Grgin da je da skoro na Capregu se bilo ukupli sva ova naša generacija, kaže. Dado i Fatma i ne znam ko je još Bogam bio, hoću li biti... Aha, hoću se i Fatma i Šaka, hoću li biti da je Šaka? Moguće, Dado i Šaka, Dado i Šaka. Ma gledaj na peša strove naše generacije da su tu. Pa smo se li trka, hoće Dado da nema ni trka će gore. Jaj, da! Da oživi se. A baš nije baš bilo puno, a sve isto godine. Da, pravo, da, svi vam je. Pa većina vas je. Ko je, ovo je Fatma i Sala. A, samo ti se. Više nije. Pomakam ti još vam. Sve, Deko, Amir, Tiša, Oris. Sve, sve, Sala. Pa znaš kad se sakupim tamo na mnje Speređu ima nas. Skoro čitava škola, što sve? Ome i mi smo bili isto na našem Speređu.
Erdil. Kažem ja, Erdil, što ti ovdje? Azize, kad Azize i ona drviše stajale, pa vele Azize, a nek sam tako to tu. Ko nije tvoj skup? Ja ovdje dolazim sam, nema te. Ajla! Ajla! Ne znam ono šta će se. Papa! Hajde! Hajde kje? Ja nisam mi pa. Ja kažem ovaj, uhlasim svaki film svoj, da mislim. Zato ne moram. Ljudin dođe naska slika i onda toga. Onda ti jedno sve. A, žalosti. Ajla! Ajla! Gdje mu je žena? Ona je u Jostrovskoj, a ona ima što da ona je tamo. Pa da ti u Zagrebu, da se molima to. Ima ono što mi sad nije. Ja mislim i drugi. Ne bom tu to potrašiti. Znate li je uzeo onaj Sula od Ferdina stan? Ništa ne znam. Sula je bio kod nas, ni ja. Joj, ovo je bilo ništa. Ništa. Sula, ovdje pa je Sula pa zastao. Pa valjda tu zemlju. Ja ne znam li prodao. Prodat ću on to ako bude prodao ovo. Kome će mi dao njima kuću? Kome će mi dao njima kuću? Ne služi Bog i nebe kako na pola i srca. Upravo. Ja te neki način da prodao, baš kvari. Pa sruši, kome će ona prodati? Pa sruši, sruši neki nemo. Oni prodaju. Ajlo, ti možeš je. Da, ako ona ima dozvolu. Ima struju, ima sve. Ajlo, ajlo, gdje si? Mama, gdje pozorim? Jedino renovirati, kad bi renovirala, možda bi ta građanka, mislim, ono moglo se. Moram nju srušiti temelja. Nema vode, ovaj struje, nema ovaj robe, ništa. I struje nema prodanca. Ja uzela odmora i mamu vola, pa da iskoristim ovi crno ove što će dati. Nitko ti kaže, ovaj, neće se raditi, ni hoće, ni nije. Uglavno robe nema. Robe nema, to je celo kupa. Šta je nam iz priča, ali vidite, ima možda... U garaži. Ja ga vidim, god odem u tuta godine. Ja ga imam, vidim. Nema, kaže. I to ću mi propati. Pošto ja kad bilo mlađe nadal rame... Ja ne znam koju sam mislio da ste podijeli da robe nema. Znam stvar, da robe ima, pa da ste kakve nema, uzmaj ova, imam i neče. Ne, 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 mama, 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 prije. Nije strobo. Da je, mama, mama. Naša karta sam mogu trošiti našim... A što ona treba da će ti izbiti jednu A ono 8-9 plata što nismo primili, to je isto. To nije ništa, da? To ćeš te platiti. Pa nismo ovaj, nema kao dobija. Ovo kao dobija, nisu iskoristili ništa. Ovo normalno. Ne, meni papi dosta pula. Da sve može ići helać. Da, dođi. Da ništa ne može kriti, da ništa, mislim, to je stvarno. Idemo pustiti. No, idete. Ali sve više i više. Sve gore. Ali ovo je gore. Znate, rekao meni. Da li ste nigde crnog puta nema? Ne, ali gore su sve gore i gore. Nigde nema crnog puta, da je napraviti nov put.
Moraš pričati, čuo. Moraš pričati. Ja sam